Specijalizovani kanal Radio Televizije Srbije, RTS Nauka, vodi vas u čarobni svet znanja. Od nanotehnologije do misterije kosmosa, od tajni neurona do dometa veštačke inteligencije, od arheologije do savremenih tehnologija, gradnje inovativnog stvaralaštva i futurologije. Naši gosti ovoga jutra, odgovorna urednica kanala RTS Nauka, Milena Vujović, ali tu je i Željko Mirković, reditelj i producent serijala Moja draga prijateljica Nauka, jednog od premijernih serijala u novoj sezoni na našem naučnom kanalu. Dobro vam jutro. Niste gosti, ja kažem da ste domaći. Skoro. Skoro domaći. Milena, krenut ćemo od vas, od dame da krenemo, naravno, ne ljuti se. Nova sezona počinje, dakle, počela 1. oktobra. Šta je novo u novoj sezoni? Tako je. Pa, mnogo toga je novog, mnogo toga je dobrog novog. Imamo nove serijale, jedan od njih je Moja prijateljica Nauka. Imamo serijal Kako misli akademija u 14 epizoda i kroz tih 14 epizoda nas vodi predsednik Srpske akademije nauke i umetnosti dr. Vladimir Kostić. Zatim serijal Naša istorijska avangarda koji je počeo sa emitovanjem, već se, mislim, sutra je treća epizoda, koji govori o vremenu dadaizma, zenitizma, u vremenu Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, potom i Jugoslavije i V. Poljanski i njegove ekipa i kako smo se slagali sa Evropom. Zatim imamo serijal Zajedno koji govori o inkluziji. To je termin koji je tako u upotrebi, a zapravo je jedna topla, lepa priča o prihvatanju, razumevanju dece koje su malo drugačija od ostalih. Imamo serijal Svetski, koji je sada u postprodukciji, koji će govoriti o našim poznatim ljudima, našim naučnicima u inostranstvu. I serijal Moja draga prijateljica Nauka, koji je Željko radio, mislim da nisam zaboravila ni jedan. Nekako mi se Akademija Svetski zajedno Moja draga prijateljica Nauka, dakle to su te novine koje nam donosi vaš program. Napravili ste lep uvod iza Željka, dakle zašto Moja draga prijateljica Nauka? Moja draga prijateljica Nauka nas zapravo vodi u jedan svet nauke kroz naše naučnike sa Columbia University-a, sa MIT-a, NYU-a i Vanford University-a. Gordana Vunjak-Novaković je profesor na Kolumbiji i mi ćemo upoznati šta se to novo događa na Columbia University, šta ona radi, zapravo ona od matičnih ćelija pravi unutrašnje organe na čipu. Vladan Vuletić je profesor fizike na MIT-u, on je i njegove tim je u procesu pravljenja kvantnog kompjutera i mnogih drugih stvari. Zajedno sa Vladanom upoznajemo ceo departman fizike na MIT-u i oni imaju izvanrednu kolaboraciju sa Harvardom, tako da ulazimo i na Harvard University. S druge strane, posmatramo nauku kroz dva lika. Prva žena dekan na NYU Tandon u Njujorku je naša Jelena Kovačević i zajedno sa njom ona nas vodi kroz serijal. Mi zapravo otkrivamo šta se to novo događa u Njujorku na NYU Tandonu i prva žena predsednik Vanford University u Bostonu je Zorica Pantić. Ona nas vodi u jedan svet primenjene nauke jer Vanford je danas jedan od prestižnih univerziteta u građevini, arhitekturi i tako dalje. Zapravo on ima jedan specijalan program koji studente uvodi odmah u posao i zahvaljujući njenom radu Vanford je od jednog običnog koleđa prerastao u veliki i poznati univerzitet. Koliko će biti epizoda ovom serijalu? Predviđeno je da u 40. zapravo. Dobro. Koliko ste ih dugo radili? Pa, radili smo, krenulo se zapravo za godinu dana od prvog snimanja, evo sada se praktično zatvara. Ja sam se upravljati iz Bostona sa poslednjeg snimanja i sad ulazim u postprodukciju poslednjih 5 epizoda. Za godinu dana smo proizveli tih 40 epizoda snimanih u New Yorku i Bostonu, na Kolumbiji, MIT-u, Harvardu. Svaka čast. Vratit ćemo se na to, nego da pitam još Milenu za još jedan, da kažemo, naučno-obrazovno magazinsku emisiju. To je RTS Lab. Po čemu je specifična?
Specifično je po tome što će govoriti o najrazličitijim temama iz oblasti nauke i što će raditi jedna ekipa mladih ljudi, studenata završnih godina osnovnih i master studija, mada se umeđu vremenu tu mnogo toga promenilo. Imamo dve Jovane koje su diplomirale u prošloj nedelji, imamo jednog doktoranda novinarstva u Sankt Peterburgu. Dakle, oni će spremati tu emisiju, oni će realizovati, voditi razgovore, osmišljavati zajedno sa uredničkim timom i jednom dobrom ekipom stručnih saradnika. Trenutno je u fazi završnoj, dakle završnoj, ostale su neke tehničke finese, adaptacija studija i mi se spremamo da sredinom novembra krenemo sa tom emisijom. Šta je sa, da kažemo, saradničkom TV mrežom Srpske naučne dijaspore? Koliko je i vama pomoglo u ovom serijalu? Da li ste i tu imali pomoć? To su dve odvojene stvari. Željko zna koliko tu mogu da mu pomognu naši ljudi u inostranstvu, a mi se spremamo da napravimo saradničku mrežu u smislu da nam se ti ljudi javljaju, da nam dojavljuju novosti i sveta nauke u sredinama u kojima se oni nalaze. Tako da ćemo, naravno, sarađivati i na tom polju i sa Željkom i sa tim ljudima. Imamo još jedan dobar serijal. Rekli ste koliko za godinu dana da ste, dakle, završili stvarno veliki posao, ogroman posao. Koliko ljudi u Srbiji znaju za naše naučnice i naučnike u dijaspori? Za neke ljude se zna, za neke ljude se manje zna i zadatak ovog serijala pre svega jeste da se nauka prikaže kao jedna lepa stvar u kojoj može da se uživa, jer svi koji se bave naukom sa kojima smo radili, oni zaista uživaju u svom poslu i mi smo i napravili jedan takav format koji je malo razigran i nauku donosi na jedan, da kažem, pitki način i mislim da će ovaj serijal prijati ljudima, a upoznaće neke stvari koje sigurno do sada nisu čuli, a nadam se da ćemo imati prilike da upoznamo i druge ljude, jer ja uvek kažem, najveće bogatstvo jednog naroda su ljudi i znanje. I naših ljudi ima svuda sada u svetu, na dobrim su pozicijama, imaju znanje i spremni su da to podele sa drugima. Naše junaci ovog serijala su nam otvorili vrata svojih univerziteta, povezali nas sa ljudima sa njihovih departmana, tako da smo praktično dobili ekskluzivne stvari koje još nisu viđene možda nigde u svetu. Ali će biti viđene i to na kanalu RTS-a. Neki prilozi snimeni u Srbiji sa našim naučnicima širom sveta već sada su dostupni, to moramo da kažemo, na RTS Nauka, Instagram i Facebook. Tako je. Dakle, najrazličitije teme, Instagram i Facebook, neki se mogu videti tu, a svi ostali na RTS Nauci u Telekomovoj mreži i naravno na RTS Planeti širom sveta. Vama hvala što ste govorili za jutarnji program. Sljedeći put sa nekim od naučnika ovde i sa nekim od mladih studenata za RTS Lab. Može, videli smo ih malo čas. Videli smo ih, jesno, dok smo razgovarali. Hvala vam još jednom. Hvala vam.